Jeste, ovako da vam se javim. Ako se može od ove djece, od ove buke. Pošto je škola sad ušla u tramvaj. Evo meni, ja sam krenula za grad, pa dobrodošli u novi vlog. Snimat ću vam grad, eto što bude. Mogu se sviđati. Stavila sam danas i niđu što je naštinkala se. Kosa je malo uvijena, možda posle da je pustila. Eto, već mi ćemo za grad. Evo nas ljudi u Mekiću, došli smo da pijemo kaficu, malo da chillamo. Tu smo i malo gledamo kroz prozor. Uzeli smo nešto za dječicu da jedu, ponijet ćemo njima kući i tako. Koja je ispala? Sad, crna je plava. Sad moram prcnit dok ne mogu više. Evo ovo će. I sad mora broći sekunde koliko uspije. 30 sekunde u tom. E, tu smo već naubacivali nešto svašta. Evo ako malo nam snimu. Suši. Evo ovo. Evo ovo lijepo. 4 ovo. Pa ili ovo. A ovo je malo veća koliko ovo. Ovdje je arkopalma, ona je 6. Evo na što sam ovaj univerzalni pokup. Malo, da je malo veći može. Obala. Oni su tu sa mnom, pa nisam mnogo da snimam. Tavice. Dalje. Zviću još jednu ovu krpu, dobra je. Jednu imam već. Thank you.
Kućice za ptičice, pogledajte kako su one moderne. Baš su slatke. Šta je ovdje? Kutija. Štrik 10, ovaj je 17. 17,95. Ovo za peglanje 18,95. Super. Polica 30. Koliko je 100? Tiš, 30 eura. I ovako ja imam za šampanjac, isti. Isti ti imam za šampanjac. Ovo je za kolače nešto. Za dekoracije. Ne, tu sam. I evo fišeci sa ovim nastavcem. 1 euro. 100 evra. 100 evra. Tu su više od 50 eura. Više od 50? Pa možda, bit će više od 50, ali neće biti više od 100. Više od 50 hoće, sigurno. Idemo, šta ima od šampuna? Biće po 129. Aj, pogađamo koliko će biti. Ja kažem 40. 40. 40. Ti koliko kažeš? Evo ga, Sajus. Šampun. 30, 90. Fun 30. 53, 90. Also, 54. 53 eura. Aj, dobro. 55 eura. 54. 54. Ajde. Firum funkcija. Dobro. Aj, vidjet ću. Koliko je ovdje? Ovo je 2 kg. Evo, 2 je već. Super. Ima i srce. I srce ima. Gdje mi srce? Da, vište slatko. Baš je lijepo. Baš je lijepo. Ova prostirka je 9 eura. Što misliš, što je najbolje za mene? A? Ne znam, od 1. Od 1 kg. Najbolje od 1 kg. Okej. Od 1. Ajde, uzela sam 1. Hoćeš uzeti 10? To ti je preteško, to ti je preteško. Spusti to. Te su ti preteške. Koji je broj? To ću uzmem. Tu. Ovdje smo već prošli. Ove su lijepe. Super. Thank you.
Ljudi, ima svega, nismo ni pola još obišli. Baš ima svega. Sve je zaista lijepo. E, ljudi, ja sam u svoju čašu razbila. Ne znam, možda da uzmem ovu. Sad ovu. Ili, ajde, nema veze. Uzet ću nekad poslije. Sad bi trebala da kitim jelku i nekako da nešto da dekoršim sa jelkom. Tako da čaša neka sačeka za nekad poslije. Ovdje ima zaista finih stvari, možda se naći. Ima svega prekrasno. Sve je stvarno predivno. Dekoracija. Mnogo. Preslatki. A, da, evo mali nutelci. Vidi ovo. Vi ste ovo slatka. Uha, 78 centi. Da, ovo je velika za 18 eura. Baš je velika, da. 150 litara. Baš je dobro. Ova je 10. Jedan euro. Koliko košta? Ne znam. Jedan euro. Jedan euro, koliko košta? Koliko? Znam koliko. Koliko? Košta. Koliko? 1 euro. 1 euro koji? Ovo je za čaj. Idemo. Sad ćemo još malo vidimo što ima ovdje. Pasite, imamo. Weißt du, kommt der mit mir? Normalerweise sind wir 10, 15 oder 10. Waren alle so. Gdje ste ljudi? Dobro jutro. Dobro jutro i evo ga, ja sam se probudila, malo se razdremala, našminkala se da malo izgledam ok. I hoću sad da vas snimim ovaj food haul iz Action trgovine ili Action. To je znači trgovina. Izvadila iz ove vrećice, da ne šuškam, rekao ajde ovaj.
Spustit ću je dole. Skuvala sebi kaficu i... Pa da krenemo lagano. U stvari nije sve, imam nešto iz H&M. Jučer smo je radice otišli malo do H&M-a. Mislili smo da su počela već sniženja, nisu. I onda smo ugledali da je nakit na sniženju, tako da ona kaže ja imam popust i na ovaj sniženi već nakit, mogu još da dobijem 20% niže. Tako da ove minđuše su koštale nekad 10 eura. Sada ću vam približiti da vidite kakve su. Evo jedna mi je spala sa ovoga. I one su sad snižene na 4. Znači ona još na ova 4 ima sniženo ovaj. One su kao obložene platnom bijeli. Eto, tako su mi se nešto svidjele. Odlične su. Eto. Imaju, da, ovo je otpalo odavde. Nisu onako ni prevelike, ni premale, tako da, eto, tako za neke prilike. Imam onom bijelu ruku, pa možda čak i danas da ih stavim. Svidjele su mi se, znači uzela sam tu i uzela sam sebi, ovaj lančić je bio 7 eura, pa je sad snižen na 3 eura. Na 3 eura i još, znači sa njenim kodom 20%, još niže. Dole ima srce kao i ovaj ključić. Tako da sam ja dobila ova dva nakita za, ja mislim, 5 eura i 25 centi na njenu karticu. To je sve što smo pazarili u H&M. Idemo dalje. Otišli smo posle do nje, ručali kofle kafu i onda smo se vraćali sa njenom dječicom. Sačekali smo njih iz škole i otišli u ekše. Tako da smo, nisam vam nešto mnogo tamo snimala, ali snimala sam skoro po radnji ono šta imaju. Tako da sam ono nešto ponešto sam malo snimila, jer ti vidjeli ste iz prethodnog snimka. Uzela sam sebi ovaj organizator za šminku. Mislim da će mi dobro poslušati. Imaju gore ovi široki dijelovi. Tu sam planirala, ne znam, puder i to. Ne znam, maskare, četke sa strane i dole u ove male ruževe da stavim tako. Nešto što svakodnevno koristim. Da probam tako. Eto. To je to. Ajde, prebacivat ću ovam što budem već pokazala. Prebacivat ću ovam. E, uzela sam... Tri ova isto lančiće. Konji, to će im trebati sad za poklone. Za prijateljice, sad za Božić. Tu sam uzela, znači ovaj mi je lijep sa ovom kao pahuljicom, zvijezdicom. Ova je sa detaljna sa 4 lista i ova je sa crnom bombicom. Ta tri. E, uzela sam dobre čarape sportske u Actionu, 39-42 broj, to su ove od Stretch, baš su dobre. Sviđaju mi se, uzela sam ta tri komada, mislim da su bila tri komada, negdje oko. E, kupila sam još ove male sitne milke čokoladice, to će mi trebati za poklone isto, to ću izvaditi pa ću... Mislim da ću puniti ovdje. Evo vidite. Pogledajte. Male sitne ove. Dođe ih dosta. Super su. E, ovdje sam uzela znači jedne uloške. Uzela sam ovaj za prostorije. Erwick, jasno, Erwick. Taj za prostorije jedan. Uzela sam... Ovaj jedan suhi šampon od Sajosa, on je bio oko 3 eura, ja mislim. Nije bio suhi. Mi slučajno pronašla ovo za uvijanje kose. Kaže, jesi ti kupila ovo za uvijanje? Rekao nisam. Kaže, evo ima ovdje. E, tako da sam tamo prošla, mislim da je bio još jeftini. Ali ovdje ne dođe šnala. Dođu samo ove gumice što idu na kraju. I dođe ovaj obruč. Tako da, ne znam sad koliko je dug, pa dug je, dovoljno je dug, može to, odlično, eto, to je to, za uvijanje kose. Pa eto, pokušat ću i na njega, ali eto, ja sam već sebi izumila uvijanje sa trakom za kosu. Uglavnom to, mislim da vam bio negdje oko 2,5 euro, tako nešto. Evo, izgledam.
E, idemo dalje, hoću da skonimo u kanticu, da bi ne smijete ovdje da nju pokažem. Uzela sam kanticu za smeće za kupatilo. Meni je baš se svidjela onako, baš. Dodatnu ovu za istresanje. Onako da stavim kupatilo, meni je odlično. Baš mi se svidjela. Bila je bijela i bila je crna sa ovim drvenim detaljima. Meni se više svidjela ova crna sa drvenim, tako da sam uzela nju. Eto. Ovo mi se baš dopada što sam uzela. E, ovo što sam vam rekla, uzela sam za poklon. Ovo mi je rodica kupila za poklon za useljenje. Vi ste vidjeli kad sam otvarala njen poklon da je pukala na jedan tanjir za kolače. Tako da smo to vratile i onda smo izabrale ovo. Nekako mi ovo, ne znam ja, možda ću više upotrebljavati, praktičnije mi je, super djel. Tako da, nadam se da ću je baš dobro iskoristiti. Tu sa pokopce. E, uzela sam ove jedne za WC. Orpice, one su isto nešto bile jeftine. Ne znam, oko 1 euro koštaju ove dvije. Tu je patilo. E, uzela sam ovaj jedan difuzer i dođe 12 različitih mirisa. E sad, ljudi, ovo može biti dugo. Ovo nešto nije bilo skupo, možda oko 3,60 je bilo sa svim ovim difuzerima. Dvije svjećice dobijete i dobijete difuzer. Ja već imam jedan difuzer, ali nema veze. Ovaj mogu da stavim u sobu ili u hodnik, negdje drugo ili u kupatilo, nebitno. Uglavnom nije bio skup, tako da sam uzela i njega, još jedan. To smo našli, znači bio je na akciji. E, uzela sam crveni stoljnak sebi, mislila sam ovdje isto za ovaj stol. Crveni stoljnak, on je 150 puta 210. E sad ne znam, nisam sigurna koliko je bio stoljnak, da li sam vam to snimila ili nisam. Ne mogu nešto da se sjetim, ali mislim da je bio oko 4 eura, tako. Max 5, ne znam, 4, ja mislim da je bio. Tako da ću ja njega ovdje na ovaj naš stol da stavim, meni se baš sviđa. To i uzela sam ove podmetače za tanjire u zlatnoj boji. 4 komada, oni su bili po 1 euro. Po 1 euro, znači i na njih stavite tanjir lijepo i estek pored. Baš lijepo izgleda. Nisam još našla one neke lijepe kao ovaj... salvete za kašike, da mi se uklapaju, ali nema veze, nekako ću ih naletiti. Uglavnom, ove su po 1 euro. Eto, to je to. Stavit ću ih ovdje. Uzela sam ove 3 spužvice za suđe. Crvene. Još jednu novu krpu za džoger. Prošli put kad sam kupila jednu, mislila sam neko, nisam smjela više. Rekao, možda ne odgovara, međutim, odličan je knap. Tu. E, kupila sam ove 3 vrećice za poklone. One su bile po 75 centi. Samo ekšeno je ovo baš jako jeftino. Super. To mi treba za poklončiće. I uzela sam ovo za odsjeđivanje suđa. To želim tu da stavim kad nešto operem ručno, pa da stavim na ovo, znači da se ocije. To je ovdje i naslikano, evo vidite. Unutra je kao neka deblja spužva, okolo je kao ova frotirna krpa. To je to. E, idemo dalje. Kupila sam ovu stolicu za penjanje. Kao mala ova. I piše da drži do, koliko će vidi se, 200... Do 150 kg drži težinu, tako da nešto kad je gore višlje i kad ne možemo nešto da dohvatimo, penjat ćemo se na ovu stoličicu. Ne mogu isto dobro spustiti malo. E, sljedeća stvar što sam uzela, to je ovo za ispod jelke, ova kao kožica, kao ovaj tepiščić mali ovaj. On je bio, ja mislim, 8 i nešto. Što bi iznenadila, cijena svagdje je 10 i više, 15, 20, ne znam, ni ja. U depovu je, ja mislim, preko 20 eura. Gledala sam baš cijenu. A kod njih je 8 i nešto. Znači, koristit ću ga sad samo za novu godinu ispod jelke i posle
da li ću ga više koristiti, ne znam. Ovaj, uglavnom za te novce, dobar. Eto, ja mislim da je to to, da nisam ništa više. Da, ovo je rodica, ja sam ove ostale stvari, to je sve bilo negdje oko 74 eura. Sve ovo u akciju. Mi smo se baš zezali, smo išli prema ovaj kasi, pa smo se ovaj zezali koliko će da bude. Jedni kažu bit će 50, 60, 70. Tako da, eto. To bi bilo to što sam kupila u akciju u trgovini. Hvala vam još jedan put na gledanju ovog jednog dugog kratkog videa. Da li je bilo zanimljivo, ne znam. Za neke možda jeste, za neke nije. Ko voli tip ovakvih videa, njemu je vjerojatno zanimljivo. Ko ne voli, možda neko više voli da gleda recepte, bit će i toga. Uglavnom, to je to. Hvala vam na gledanju, hvala vam na podršci, ljubim vas i mi se gledamo u sljedećem videu. Pozdrav, ćao!